Sedeli smo u kolima, spremali se za sljedeće snimanje, a onda nas je neko iznenadio. Ćao, ja se izvinjavam, je loše da me povezete na nastup, izgubila sam se, mislim da imam 10 minuta da stignem. Da je povezemo. Ajde. Hey, ženo. Hvala vam puno, baš kasnim. Kreni, molim te, hvala. Ne tako brzo. Prvo će morati da nam odgovori na nekoliko pitanja, na primjer, kakva je ona domaćica? Jesi tako. I ne stidim se apsolutno toga. Kad bude došlo vreme za to, ja ću sve da naučim što bude trebalo. Sada nemam vremena, ne zanima me. Nas je zanimao njen styling. Volim ove boje zato što nekako odišu mi nekom lepotom, naglašavaju mi moć, dominaciju, a ja to volim. Evo ga i Lav, i Lavić je ovdje, naravno. Moj horoskopski znak, verni. A da li je ona, kao i njen horoskopski znak Lav, dominantna? Totalna dominacija. Mislim da dominiram svojim životom i da savršeno dobro znam što želim i koje što želim. Lepa, a sama kažu da... Ali je zato nešto želela da kaže muškarcima. Sram vas bilo, muškarci, što mi još uvek niste svoji. To bih im poručila. To ćete da me slušate. Ćao. Mi smo je poslušali i odlučili da krenemo sa njom. Opa, vi ste krenuli. Hajde da vidite gdje je najbolji provod. Milica se potrudila da tako i bude. Na slušaju, slušaju.